Daj mi reci, koliko ljudi degorđira, jel znaš, imaš informaciju možda koliko ljudi degorđira pjenušac na ovaj način? Pa ja onda dok nisam počeo tu, meni Tomas prvi rekao za to, da se pogledam malo YouTube to kako radi. Dobro. Za prije nisam nikog šta sad čujem da par vinara isto počelo. A jel ima nekakve razlike između tog i ovoga? Meni jedno kaj, ja sam puno brž, sad jel ima razlike, mislim da nema. Nema. Kaj je najbitnije, kad ti degoržiraš da ga čim prije začepiš, da ne gubiš. Dobro, znači degorđiranje je zapravo izbacivanje taloga, je li tako? Dobro. Talog je tu, no. Ok. Znači bitan je ono, točan moment da ti prerano, da ti ne izađe previše. Dobro, čuje, ako bocu ovu razbiješ, budemo još jedan put snimali. Nemoj razbije, ništa se ljudi. Jesi spreman? Ovo tamo da ti ne budem ovaj. Jebate, ovo ko da puca. Gledaj ga, ne gubimo niš, vidiš. Da. Znači, najmanje se gubi sol. Ništa, evo, to je točno koliko treba biti. Tu ako dodaš nekakav ekspedicijni liker, to ti je točno mjera dok treba biti. Bravo. Ajde, ćemo probati to. Nećemo. Ne, to je preskupo. Ovo mi u Hrvatskoj zovemo šemberizacijom, jel? Šemberizacija, da. Doručak.